Serbian Gaming 24, evo nas u Minecraftu. Trenutno ćemo da igramo mapu Skyblock, vrlo zanimljiva mapa. Evo ovako, znači krećemo na jednom ostrvu koje je sačinjeno od zemlje i možemo da odemo tamo drugo kasnije, ovako. Znači dobijamo jedno drvo i to je mnogo važno, pošto ćemo objasniti zašto. I dobijamo ove dve stvari, za koje sigurno mislite ovo nešto glupo, bez veze. Pa nije baš bez veze, u stvari poenta je da uhvatite što više, dobro. Znači, ne smiju da vam padaju ova drveća, pošto, dobro. Mnogo vam je važno. Znači, previše. Eto da budemo iskreni. Okej, dobro da vidimo. Sada, znači, drvo će krenuti da se raspravlja, ću da skrenem da lišće koliko mi treba mi jedna sadnica, ako ne uhvatim jedno, čabranje se ovo. Ajde be, moja barem jedna, znam da uvijek postoji pravilo da uvijek mora jedna da bude tako namještena mapa. Ali, I držite shift non stop, što meni se mnogo puta dešavalo da padnem. Nije valjda pala. Naša sadnica je pala. Ništa ljudi, evo, kao da nije bilo. Slušajte, znači o ovome nikome ni reći. Znači nećemo igrati sa cheatom, ne brinite se, ali samo će mi jedno to. Gramemo DS. Dobro. Znači vidim se sadnica je pala, tu ne smije da vam se desi, znači meni se desilo, eto, ja ne bih sada, ne znam, čutite ovome, kao da nije ni bilo, eto. Dobro, ovo je fin, važi, okej, ćao. Sada, sada ću lepo da pokopim ovu zemlju, znači prvi sloj samo. Znači vi to ne morate da uradite, ali ja hoću. Zašto treba će mi prostora. A vidite kako je, znači negdje se sužava, negdje ne. Ja sad iskopimo tako i iskopamo, ups. Pardon. Izvinite, pardoniram. Te ću sada zasaditi tu. Da ću da pokopim oko njega. Da vidim, pošto vidite, blokove nisu svuda iste prilike. Nisam siguran koliko je dubina gde. Ja ću samo lepo sve to da ukopam i da... Ne da predstavim više, da malo ogradim. E sada, vjerojatno se pitate šta ću sada raditi. Pa ovako. Znači, evo, sačuvat ćemo jedno ili dva. Čisto radi, zašto treba će nam drveni ugalj isto i to je važno. Neki misle, ma drveni ugalj to bez veze. Šta će mi to? Pa ne šta će ti, nego evo zašto će ti. Stavite ovdje led, polomite i stavite zemlju preko, zašto ovo je visina. Au, okej, pa dobro, ovo je prazan svet. Pustite lavu. Ups. Gledaj, pa nisam ovo ukratio. Zato ću ja da padnem jednom. Imam se desit ću da padnem, ću da se ubijem. E sad jednostavno, znači iskopate, opa ode. Znači mnogo je teško. Gledaj, brate. Znači, nevjerovatno. Ova lava je kao magnet za kamenje. I can start when I'm broken. Yeah, evo ga ide. Uspeh ljudi, uspeh. Znači ako padnete, bolje ako ćete da rizikujete. Znači lepo ostavite sve iteme imaš. Prema umijetu mi pali, lepo samo skočite. Imate 10% šanse da se vratite na ostrvo i 90% šanse, 80% šanse da će vas spamo jednostavno doli, 10% da nećete se spomenuti. Znam se ljudi, to je moguće je svaka opcija. Ne znam, meni se nešto ne sviđaju. Ovo je zanimljiv deo, pošto znači, imate zeznutih stvari. Kao prvo,
Nemojte odmah, znači skupite jedno 20 kamena. I nemojte da bacite pik. Nikako. Koristite ga kao nešto s čim mislite da završite špore, da biste napravili ovaj drveni ugalj, pošto... Ma da ovaj pik ću ja da bacim u lavu, pošto, gledaj ga. Ne sluša me, a i lava će da... istrune od njega. Toliko lagano. Dobro. Sve ostavim tu. Da ne izgubimo osnovne stvari. Da se ono razumemo. Znači, ne gube mi se ove stvari. Dalje. Znači, tako i to. Sad završi će vam trebati ovo. Stavite pečku gdje hoćete. Evo, na primjer, ja ću da stavim ovdje. Sada ubacim to i ubacim jedno drvo. Nije baš da će da potraje, ali mislim da hoće celo. Ako uspe jedno, ajde. Ajde jedno, kaže da može jedno. Tako. O moj bože. Nemoguće. Ne znam šta se desilo. Čudo neviđeno. Jebenti lebac, a sad hoćeš. A nema be tu ja kad ga opsujem, to mora da radi. Slim, why not? Hardcore expert. Izgubio je... Ups. Htio sam da udarim u drvo, ali... nema veze. Okej. Ovo ide, znači vidi se. Sada. To ćemo uzeti, znači pretvorit ću to u das. Sad, dve. Znači trećim lopatu. I... normalno. Zašto sam ja onda ovo sve radio? Sada pažljivo, znači prvo pogledate i onda vidite ako ima. Prilike, znači, kopate ovako, zašto poslije ivice, vidite, sve je nezgodnije i nezgodnije. Ups. Ok, sad ćemo mojiti ovo brzinom vetra. Što bi rekao, ovdje. Znači, tako. Evo be, pa ti ideš meni, pa nisam ti ja primio s Madagaskara. Okej. Da, jesam pretjerao sam, ali to je krivo. Fuck. Evo vidite, znači ja se zapričam i nemam pojma ni šta radim, ni koliko nešto radim, samo. I need to talk with you. No fucking way. Motherfucker. Au. Ljudi, pa meni ode zemlja. Ode zemlja moje sveta. Znači idemo po još ovoga. Znači prvi cilj je da se lepo gradimo. Drugi cilj, znači što je brže moguće, samo da im daje. Dobro. Što je brže moguće da ondemo do tamo, znači lepo. Cobblestone. Onda napravimo portal, znači to će da bude nemoguće, ali ja ću se potrudim da uspijem, ako zna se, nema šanse, recimo i to isčitujemo, ali nije zanimljivo ljudi. Ja, znači znam tehniku otprilike, znači možete odrediti šta hoćete. I postoje neki zadaci kao koji su na mapi, znači na mapu ću staviti u deskripciji, znači tamo ima neki kao zadaci šta treba da uradite. Znači prvo ću da ih ispunim što je više moguće. Imamo jedan napravite krevet. Mislim, zna se. Što ima svega i svačega možete ovdje da radite. Ali ova lava mi ide na nerv. Izvinite, ide mi na živce. Za nerve je malo kasno. Što danas su me... danas su me špricali. Ne sjećam se dobro. Ne znam, neki tetanus nešto, nemam pojma. Ja nisam doktor. Ali ima ko jest. Lagano. Malo sam... Znate, ode mi sva zemlja. Znači... Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
je. Ok, znači sad moramo pažljivo da budemo, hoću sve ovo da premjestim. Uzet ću kofu, prvo ću pokupim vodu. Ima da je stavim, znači da teče na tamo, eto, nije mi bitno. I lava, vrlo bitno, pošto vodu ne znam kako, imate i tamo vode. Sve ću ovo lepo da pokupim. Što se može spasiti. I jao, ovdje je toč. U 3. Ne znam čega, neću se izdržavam. Ma ovdje u tupičke gledaj, nema ga više. Bog da mu dušu prosti. Čekaj se meni sad jednak s onim, jes. Sada može lepo se radi. To ne može baš lepo, ali... Kažemo to na fin način zaradite se. Znači prvo uzmite dovoljno kamena, a ne... Šta se sad uradi? Jao, šta radiš bre? Piši. Jao, gledaj. Što se zbunio skroz? Što ste odradili? Nemam pojma. Čekaj. A da, sad se sjećam. Izvinite. Ovo je bilo, znači, iz sekunde nisam uopšte vidio. Srce mi lupa 100 na sat, ljudi. Lavo, ja i ti raskidamo. Da to kao raskid. Ok, evo vidimo lepo ovdje da završimo ovu kao prvu epizodu. Dok ne ispuni sve zadatke, ja ne zaustavljam ovo, ne zanima me. Prototip. Gledaj. O mam bre čoveče, pa ti si... Ljudi, ova lava gluplja od moje sestre. Mislim, šalim se. Ne mislim, ozbiljno. Gledaj. Uzmi bre. Sad krenuo s ovome da mi ne izvija. Nemoj da ti zove Niksu Zizu da te bije. A, sad već. Odmah stojim, stvarno. Znači, pasite ovdje, znači, mala greškica i ovdje ste znači, čista propast zagarantovana. Na primjer ovo, ja treba da bežim od skeletona i tek to ću da skopam nešto. Na primjer mi se nešto resno tamo sa skeletom napravio, ja ću stojim ovdje, gledam nešto pravim. I tek skeleton sa strelom u glavu. I ovdje ja gledam. Gledaj ga mjesec, a ne. Gdje je? A, eno ga. Gledaj kako je lep. Moram da ga slikam. Sada. Sljedeće, evo vidite, to se zaledilo. Znači to je na neki način ideja ovog. Što kad vam se zavede, znači morate to da uradite. Kupite lavu, stavite kofu. Ne morate staviti u kofu, ali ja sam malo, znači vidite, nespretan sam, znamo da podvijem odmah. Nisam ni mač napravio već u laginu. Okej. Sada, znači stavit ću tako da bi ovo dole moglo da popada, lava i to. Sada imam neku foju tamo, nije foja nego više da kažem kao navika. Ovo je bilo blizu, veoma blizu. Sada ovdje sklopam ovako. Uspjeli smo, sad ću samo malo da ga proširim. Za sljedećoj epizodi idemo do tamo. Ima. Preuzmemo ovo kraljstvo. Sada se ljudi, nije kraljstvo, što da ne napravimo kraljstvo neko, a? Sada ne kako ću seljake da napravim, villager. Stvari... Ovdje ne mogu ništa da napravim. Sam sam. Ok,
da vidimo koliko još možemo da proširimo. Znači proširimo ovo koliko možemo. Jedno vamo jedan red da budem. Što ovo više širite, to ćemo više kamenja trebati. I to će biti napojenije. Tako da. Ništa. Tu ćemo još malo kamena. Znači, ovo sam baš malo. Opet moment mi je falio. Da se pozdravim. Znači, žena, deca, kuća, stan, lava, voda, vatra, snijeg, kiša i ostale stvari. Gledaj, ama bre čoveč, ti nisi normalan. Eto, what the fuck. Oh my god, crazy bitch. Mš. Sad ću ja tebi redam. Sad ću ja tebi. Ups. Auć. Evo ovako. Kako sad izgleda. Lepo izgleda, ništa ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Like, share, subscribe, vidimo se u sljedećem videu. Doviđenja!